želimo da razmotrimo našega Gospoda Isusa Hrista, jeste mi propovedamo krst Hristov, tako kaže vaš stih ovde. Hrista razapetog. Hrista razapetog. Ako Hristos nije umro, onda nije ni vaskrsao, ali ako je Hristos samo razapet pa nije vaskrsao, onda nam ni to neće koristiti. I zato ćemo razmotriti ovo pitanje, ovu veliku činjenicu, ovu veliku istinu, bez koje ne možemo. Pre nekoliko godina, pre jedno deceniju ili dve, u Rusiji, dok je vladao komunizam, njihovi komesari su ponekad došli u crkve i hteli su da odvrate ljude od vere. Ponekad su im govorili na njihovim sastancima, nema Boga, Gagarin je bio tamo sa onom njegovom kapsulom, leteo oko zemlje, jesi vidio Boga? Kaže, nisam, nema ga nigde tamo. A gledao je na pogrešnom mestu čovjek, pa nije mogao da ga vidi. I sad jedan od njihovih tih koji su im mozak ispirali, rekao je, jedno dva sata je govorio, nema Boga, kakav Hristos, gde je On? I onda je rekao pastoru, ajde sada ti, pastire naš, njihov, reci nešto, evo imaš jedno pola sata. Kaže, ljudi, meni ne treba pola sata, meni treba samo 30 sekundi. I stao je pred mikrofon i rekao, Hristos vaskrese! I ono, svi ustaše i kažu, vajstinu vaskrese! Jeste, Hristos je vaskrsao. I on pravi razliku, on čini razliku. Ja sam se obratio kada mi je jedan brat tako zainteresovao se za mene, a ja sam inače bio grešan čovjek, grešnik, jao, niko nije hteo sa mnom. Isus je bio prijatelj grešnika, pa i taj se eto navadio da i on bude prijatelj grešnika, da objavi grešnicima evanđelje Isuse Hrista. Tako, sprijateljili smo se i razgovarali zajedno kod mene u kući, kod mojih roditelja, ja sam onda bio kao neki umetnik, i on je bio arhitekta, pa smo imali tako nekih sličnosti, pretpostavljam, ali ja sam se već bio zainteresovan za Gospoda Isusa Hrista i nešto sam čuo o njemu kada sam bio po prvi put u Engleskoj. I meni je taj brat postavio pitanje, kaže, reci ti meni, Dragane, kad bi večeras umro, kuda bi otišao? Ja sam malo porazmislio, rekao, ako hoću u nebo, a čuo sam tamo kad sam bio kod onih Engleza da ima neko nebo, ima i neki pakao. A i čitao sam Novi Zavet, pročitao sam ceo Novi Zavet, mada mi je to bila neka knjiga ovako, nije mi baš zvučalo ubedljivo da je za mene. Bilo jeste ubedljivo. Istorija Isusa Hrista i tako šta su učenici radili, šta se dešavalo sa crkvom i tako to. Pročitao sam sve, ali nekako nije bilo za mene. Bilo mi je daleko. I sada ovaj brat kaže meni, kaže on, reci ti meni, ti se interesuješ za te stvari, vidi mi Bibliju, imaš na stolu, nego reci ti meni kada bi umro, kuda bi otišao. Ja sam porazmislio malo, rekao, ako hoću u nebo, tamo gde su oni moji prijatelji Englezi, onda bi trebalo da iznesem nešto dobro iz svoga života, 22 godine sam imao, da iznesem nešto što je dobro iz tih 22 godine života pred Boga i da kažem, evo, na osnovu ovoga primi me u svoje nebo. I za čudo nisam mogao da pronađem ni jednu jedinu stvar koja bi bila dovoljno dobra da bi me Bog na osnovu toga primio u svoje nebo. I onda sam pomislio, evo, ovaj dobar čovjek, hrišćanin, kada mu kažem istinu, ali moram da mu kažem istinu, ne mogu da ga slažem. Rekao sam, ako umrem danas, ja ću otići u pakao. Nema mi spasa. Gotov sam. Mislio sam sada će ustati, pozdravit će se sa mnom i otići će, nikada ga više neću vidjeti. Međutim, on nije otišao. Uzeo je onu Bibliju i rekao je, Dragane, ajde, pročitaj ti meni šta ovde piše. Rekao, šta je sad ovo, ovaj menja temu razgovora. Dao mi je da pročitam iz Rimljanima prve glave iz 16. stiha. Evo ovako piše. Kaže, čitaj, ja pročitam naglas. Ja se naime ne stidim evanđelja jer je ono sila Božja na spasenje svakome ko u njega veruje. Prvo Judejinu, a i Grku, jer se u njemu otkriva pravednost Božja iz vere u veru. Kao što je napisano, pravednik će živeti od vere.
Kaže, čitaj ovaj 16. stih opet. Ja opet pročitao. Ja se naime ne stidim evanđelja. Da li znaš ko to piše? Kažem, ne znam. Priznao sam. Nisam mogu da ga lažem. Kaže, to je apostol Pavle. Apostol Pavle koji je daje, eto on piše. Šta on kaže u ovom 16. stihu? Još bih vam nešto rekao, ako imate Bibliju sve proveravajte, nikom ne verujte koji propoveda odavde, nemojte ni meni da verujte, sve proveravajte kao oni u veri. Oni su rekli Pavlu, Pavle ti lepo propovedaš, primamo tvoju nauku. Samo malo trenutak, samo da mi proverimo da li je to zaista po pismu, ako nije po pismu, tebe nećemo onda, to nećemo. A ono što je po pismu, to hoćemo. Zato sve proveravajte. Nemojte da vas hrane on, sa onom kašičicom, pa kao onu dečicu. Nego sami, da možete sami da ispitujete šta Sveto pismo govori. A Sveti Duh je tu da potvrdi tu reč. I on će je potvrditi, nadam se i večeras. Neka se on proslavi. Dakle, apostol Pavle kaže, ja se ne stidim evanđelja. Zašto se on ne stidi evanđelja? Taj apostol Pavle. Ja opet čitam, gledam, lepo piše, crno na belo. Jer je ono sila Božja. Sila Božja zašta? Na spasenje, na spasenje, na spasenje kome? Evanđelje je sila Božja na spasenje kome? Pa kaže svakome ko u njega veruje. Prvo je judejno, a i grku. A jel veruješ ti to? Pa kažem, eto piše, pa sa što da ne verujem? Kaže, a kome je to evanđelje na spasenje? Pa svakome. Pa ako je svakome, je li tebi? Tome se nisam nadao. To je bio obrt događaja. Tako brz. Pa mora da i meni onda. To je dakle evanđelje i za tebe. Ono je i za tebe spasenje. Spasenje svakome ko u njega veruje. Ja se već obradovao. Rekao, pa ima nade. Ima nade. A onda mi je postavio sljedeće pitanje. Kaže, jeli, a jel ti znaš šta je evanđelje? Nisam znao šta je evanđelje, sad se pojedoh. Nisam znao šta je to evanđelje, a bio sam tako blizu. Evo, sad sam opet gotov. I on kaže, gledaj ovdje, pokazat ću ti sada u 1. Korinćanima, tu u 15. glavi, pročitaj. Opet on meni gura Sveto pismo pod nos da ja čitam. A znate šta sam shvatio? Toga trenutka sam shvatio jednu veliku istinu. Kada ja čitam, Bog meni govori. Kada ti čitaš, Bog tebi govori. Kada čita onaj tamo na ulici grešnik ili onaj koji misli da je pravedan za sebe, a samo pravedan i nije pravedan. Nema nijednoga pravedan. Svi su zgrešili. Svi su zgrešili i izgubili se slavu Božiju. Ali kad čita Sveto pismo, Bog njemu govori. Bog tebi govori kad čitaš. Ja sam to shvatio. Bog meni govori dok ja čitam. Ajde da pročitam i to. Kaže, čitaj ovdje. Korinćanima, 1. Korinćanima, 15. glava. Ja lepo čitam. Obznanjujem vam, braćo, evanđelje koje sam vam propovedao, koje vi primiste, u kom i stojite, kojim se ispasavate, ako ga čvrsto držite, kako sam vam ja objavio, sem ako niste uzalud verovali, poverovali. Jer sam vam pre svega objavio, predao šta sam i primio, da je Hristos umro za naše grehe, po pismima. I da je sahranjen, i da je vaskrsnu trećega dana po pismima, te se javi Kifi, zatim 12-orici i tako dalje. Šta je dakle to evanđelje? Ja gledam, pa eto, kaže da je evanđelje to da je Hristos umro za naše grehe. Hristos je umro za moje grehe. I šta je onda bilo? E, pa kaže sahranjeni. Jeste, bio je sahranjen, kad je bio sahranjen, sahranio i moje grehe. Ali, šta se onda desilo? Vaskrsnut trećega dana. Po pismima je to bilo objavljeno i to se desilo i obistinilo. Dakle, Hristos je došao za tebe, došao je da umre za tvoje grehe, ti si pogrešio, ali on je došao zgrešio, on je došao da umre za tvoje grehe i za moje grehe. Mi smo skrivili, a on je platio kaznu. Zatim je bio pokopan, ukopan, 3 dana je bio u grobu i onda je vaskrsao nikada više da ne umre. E, sada on stoji pred vratima tvoga srca, kuca, hoće da uđe u tvoj život, u tvoju kuću, da on vlada. Jesi spreman? Jesam, kako da nisam. Jel veruješ? Sve mi jasno. Eto, to je tako deo moga svjedočanstva. Ali ovo vaskrsenje, to je veoma važno. Jer da je on ostao u grobu, ništa mi ne bi koristilo. Evo, ako mi ne verujete, da pročitamo dalje što kaže u 15. glavi od 12. stiha.
Ali ako se propoveda da je Hristos vaskrsnut iz mrtvih, kako neki među vama govore da nema vaskrsenja mrtvih, to su Korinćani, eto, svađali se tako po crkvi, nisu mogli da se nagode i dogovore da li je Hristos vaskrsao ili nije. I onda im Pavle iznosi ove razloge i uverava ih i ubeđuje ih po pismima. Ako se propoveda da je Hristos vaskrsnut iz mrtvih, kako neki među vama govore da nema vaskrsenja mrtvih? Ako pak nema vaskrsenja mrtvih, onda ni Hristos nije vaskrsnut. A ako Hristos nije vaskrsnut, tada je prazna naša propoved, prazna i vaša vera. Uz to nalazimo se i kao lažni svedoci Božiji zato što smo svedočili protiv Boga da je vaskrsao Hrista koga nije vaskrsao. Ako mrtvi zaista ne vaskrsavaju, jer ako mrtvi ne vaskrsavaju, ni Hristos nije vaskrsnut. Ako Hristos nije vaskrsnut, uzalud je vaša vera. Jeste u svojim gresima. Prema tome, propadoše koji u Hristu pomreše. Ako smo se samo u ovom životu uzdali u Hrista, jadniji smo od svih ljudi. Dakle, ako Hristos nije vaskrsao, a mi se uzdamo u njega, naša je vera uzalud. Ne treba, šta će nam to? Ajde idemo u kući, gledamo televiziju, gledamo fudbal, trke neke ili nešto, šta ja znam, ili neki filmić. Šta će nam to? Živimo kao i svi ostali. Zato oni kaže dalje u 32. stihu, u drugom delu, ako mrtvi ne vaskrsavaju, jedimo i pijemo, jer ćemo sutra umreti. Eto tako većina sveta. Zašto? Zato što oni ne veruju da je Hristos vaskrsao. Dakle, on im ništa ne znači. Međutim, nama koji verujemo, on je naša sila, on je naša mudrost, on je naše sve u svemu. U njemu se nalazi sva punina božanstva, a vi ste puni u njemu. Međutim, učenici, oni su sumnjali, sumnjali su od samog početka. Išli su sa Isusom, Isus je propovedao, a nisu mu verovali. Gledali čuda, verovali u čuda, ali nisu verovali u njega. Nisu se pouzdali u njega. Dalje kaže tamo u Mateju u 16. glavi, Gospod Isus razgovara sa svojim učenicima. Govorkalo se, ogovaralo se i šta nisu nagađali ljudi, kaže u 13. stihu, a kada Isus dođe u okolinu Kesarije Filipove, pitaše svoje učenike govoreći, šta kažu ljudi, ko je sin čovečiji? Oni rekoše, jedni da je Jovan Krstitelj, drugi da je Ilija, a treći da je Jeremija ili jedan od proroka. Reče im, a vi, šta vi kažete? E, to je to. Ono što se govorka i što ljudi kažu ovako ili onako nagađaju, to je u redu, nego šta ti misliš o Isusu Hristu? Ko je Isus Hristos za tebe? Lično za tebe? Ako Hristos nije Gospod od svega, nije Gospod ni od čega. Ali do tog zaključka morate sami da dođete. Odgovori Simon Petar. Simon Petar je bio brz. On je bio brži od svih ostalih. Ko zapeta puška? Uvek da da odgovor. Petar reče, ti si Hristos, sin Boga živoga. A Isus odgovori i reče mu, blažen si Simone sine Jonin, jer ti to ne otkri telo i krv, nego otac moj koji je na nebesima i ja ti kažem da si Petar. I na toj steni sazidaću crkvu svoju i vrata Adova neće nadvladati. Kada je Gospod Isus rekao da će na toj steni sagraditi crkvu svoju, on je govorio o toj činjenici da je on Hristos, sin Boga živoga. Crkve nema bez njega. On je temelj. On je vrata, on je put, on je temelj crkve. I kaže dalje u 20. stihu, tada zapovedi učenicima da nikome ne kažu da je on Hristos. Od tada poče Isus kazivati svojim učenicima da on treba da ode u Jerusalim i mnogo da postrada od starešina, prvosveštenika i književnika, da bude ubijen i da treći dan vaskrsne. A Petar ga uze na stranu i poče ga koriti govoreći, odi Gospoda ti ja pokažem, pa nemoj tako, pa ja ću tebe da sačuvam, vidi mač je ovde, mora ima da seče muši, nemoj tako Gospode, gde ćeš ti da umreš, Bože sačuvaj Gospode, neće ti se to dogoditi, kao sad Gospod Isus Hristos, on ne zna šta će mu se desiti, a on se okrenu i reče Petru, idi od mene Satano, sablazan si mi, jer ne misliš što je Božije nego što je ljudsko. Tad reče Isus,
svojim učenicima, ako ko hoće da pođe za mnom, neka se odreče samoga sebe i uzme krst svoj i ide za mnom. Jer ko hoće da spase svoj život, izgubit će ga. Ko izgubi svoj život, mene radi, naći će ga. Jer šta će koristiti čoveku ako sav svet dobija život u svome naudi? Ili kakvu zamenu će dati čovek za svoj život? Jer će doći sin čovečiji u slavi svoga oca sa anđelima svojim i tada će uzvratiti svakome po njegovom delanju. I tako dalje. Petar nije verovao da će Gospod Isus vaskrsnuti. Toma nije verovao. U Evanđelju po Jovanu, u 20. glavi, imamo onaj događaj kada je Gospod Isus posle svoga vaskrsenja pokazao se svojim učenicima. A Toma, zvani blizanac, jedan od 12-orice, ne beše s njima kada je Isus došao. 25. stih. Stoga mu drugi učenici rekoše, vidjeli smo Gospoda, no on im reče, ako ne vidim ožiljak od klinova na njegovim rukama i ne stavim svoj prst u ranu od klinova i ne stavim svoju ruku u njegova rebra, neću poverovati. A posle 8 dana opet su njegovi učenici bili unutra, a Toma sa njima. Vrata su bila zatvorena. Isus dođe, stade na sredinu i reče, mir vam. Zatim reče Tomi, pruži svoj prst ovde. I vidi moje ruke, pruži svoju ruku, pa je stavi u moja rebra i ne budi neveran, nego veran. Toma odgovori i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Reče mu Isus, poverovao si zato što si me video. Blaženi su koji ne videše, a poverovaše. Koji su to? To smo mi. Mi ga nismo vidjeli svojim očima. Nekada mi ljudi postave pitanje, kad im svedočim, kaže, kad bih ga vidio, ja bih poverovao u njega. Ej, a kako bi voleo da ga vidiš? Pa ovako, kao tebe, kao čoveka. Pa kako bi znao da je to on, ako bi ga vidio kao čoveka? Ima milijone, milijarde ljudi na ovoj zemlji. Kako bi znao koji je? Nisam o tome razmišljao. Međutim, vera ne dolazi od gledanja, vera dolazi od Božje reči i vera dolazi putem otkrivenja. Kako možemo da znamo? Ne možemo da znamo o Gospodu Isusu Hristu i ne možemo da znamo istinu o njegovom vaskrsenju ako ne primimo otkrivenje. U Mateju u 11. glavi u 27. stihu piše ovako, sve mi je predao moj otac, kaže Gospod Isus, i niko ne poznaje sina do otac, niti oca ko poznaje do sin i kome hoće da otkrije. On mora da nam se otkrije da bismo ga prepoznali i da bismo se pokorili njemu, da bismo se pouzdali u njega. To mora da bude Božjom svetlošću. Tamo u psalmu 34. u 5. stihu piše, koji u njega gledaju, prosvetljuju se i lica se njihova neće postideti. Dalje u 36. psalmu u 9. stihu, jer je u tebe izvor životu, tvojom svetlošću vidimo svetlost. Dakle, mi ne možemo da spoznamo Gospoda Isusa Hrista bubanjem, evo ja predajem studentima ovdje u biblijskoj školi, ali bubanjem i gruvanjem iz svesaka, iz knjiga, pa čak i kada se čita ovo bez prave želje da upoznamo živoga Boga, on ne može da se upozna. Mora on da nam zasvetli svojom svetlošću u našim srcima da bismo vidjeli njegovu slavu, da bismo prepoznali Gospoda Isusa Hrista kakav je. On je svetlo sveta. Kada dođeš večeras kući, ako nam se ova propoved nešto oduži pa se smrkne, a ti dođeš kući, prva stvar koju ćeš da učiniš, šta će biti? Upali svetlo. Jer šta da padaš tamo preko onog stočića, preko fotelje, preko stolice, da se ugruvaš, razbiješ glavu i nogu, koleno? Ne, ti samo okreneš onaj prekidač, škljoc, svetlo se upali i sve vidiš. Ideš, napraviš čaj, kafu u kuhinju, malo da povečeraš. Ali, ako Gospod ne zasvetli svojom svetlošću u našim srcima, mi ne možemo da ga prepoznamo.
Pavle govori u Galatima o tom otkrivenju. To je veoma važno. Galatima, poslanica, i piše hrišćanima u Galatiji. Kaže ovako, prva glava, odmah na početku. Dajem vam naime na znanje, braću, da evanđelje koje sam vam ja propovedao nije ljudsko, jer ga ne primih od čoveka, niti sam od čoveka bio poučen, nego otkrivenjem Isusa Hrista. Tako je primio evanđelje, otkrivenjem Isusa Hrista. On mu se pokazao, on mu se otkrio u 15. stih, ali kada se svide onome koji me izabrao od utrobe moje matere i koji me pozvao svojom blagodaću da otkrije svoga sina u meni, da ga ja objavim među mnogobožcima, nisam se odmah posavetovao sa ljudima. Dakle, Gospod je sam morao da mu se otkrije da bi mogao da objavljuje evanđelje drugima. Isus je taj koji otvara čovjekov razum. U Lukinom evanđelju, možda ste ga čitali danas, obično se čita za Vaskrs, reče im on, 25. stih, 24. glava, 25. stih, reče im on, Isus, o, kako ste nerazumni i spora srca da verujete u sve što su proroci kazali, zar nije trebalo da Hristos pretrpi to i da uđe u svoju slavu? Tada im razjasni šta je o njemu pisano u Svetom pismu, počevši od Mojsija i svih proroka. To su bila ona dvojica. Vraćali se iz Jerusalima, išli su u svoje selo Emaos i na putu Isus ih je sreo i kaže, šta vam je, što ste se toliko namrštili? A oni kao da su se napili sirćeta. Žao im, mi verovali onoliko i nadali se da je to Mesija, a oni ga razapeli i eto, izgubi smo posljednju nadu. I priđe im ovaj čovjek i tako malo razgovaraju, šta vam je? Pa znaš, eto, razapeli su ga i sad gotovo. I zato im Isus kaže, kako ste nerazumni i spora srca da verujete u sve što su proroci kazali. Dalje, približi se selu u koje su išli, a on se pravio kao da hoće da ide dalje. I saleteše ga govoreći, ostani s nama, jer je veče blizo. Vide propovednik neki, da im još malo kaže nešto. A dan je već izmakao, tako uđe da ostane sa njima. A kad je ležao sa njima, za trpezom uze hleb, blagoslov izlom i davaše im. Tada im se otvoriše oči i prepoznaše ga, ali njega više nije bilo pored njih. I rekoše jedan drugome, nije li naše srce gorelo u nama kada nam je govorio usput i tumačio nam pisma? Jeste, Gospod Isus, vaskrsli Gospod Isus je bio sa njima i objavio im se. I oni su se toliko oduševili, odmah su krenuli natrag u Jerusalim da objave učenicima. Nisu mogli da čute o toj dobroj vesti. Ja znam, ima vernika, ima vernika i vernika. Čeka jedno godinu, dve dana i braća čekaju da vide da li on pravi ili nije. Šta onda objavljuje nešto sad odmah čim se obratio, čim kaže, evo ja sam uzverovao. A to je upravo ono što i treba da se uradi. Odmah da se prizna Hristos u ustima. Jer ako veruješ u svome srcu, a priznaš svojim ustima, bit ćeš spasen. Jer se srcem veruje za pravo, a ustima se priznaje za spasenje. Neki kažu, nekoliko godinica da malo vidimo kako... ljudi se onda obeshrabre, daj malo karijeru, daj malo posao, pa da se malo obogatimo, pa znaš, moram i krov nad glavu i to. Onda posljedno 50 godina, pa da počnemo da svedočimo ovom svetu izgubljenom. Jok, ovi odma. Ajde, idemo odma da objavimo onim učenicima što su tamo neraspoloženi kao što smo i mi bili, da smo vidjeli vaskrslog Gospoda. 36. stih, dok su oni još to govorili, sam Isus stade među njih i reče im, mir vam. A oni šćućureni i uplašeni, evo i kakvi su bili, to su oni učenici. Šćućureni i uplašeni, jao, hoće doći i po nas, sad će. Kad ono Isus stade među njih? Mišljahu da gledaju duha. Ušto se ljudi boje duha. Neki se čak boje i svetog duha. I reče im, Isus, što ste tako zbunjeni i zašto se javljaju sumnje u vašim srcima? Pogledajte moje ruke, moje noge. Ja sam glavom.
Opipajte me i vidite, jer duh nema mesa i kostiju kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokaza im ruke i noge i kako oni još nisu verovali od radosti, nego su se čudili, reče im, imate li ovde šta za jelo? A oni mu dadoše komad pečene ribe, on uze i pojede pred njima. Gledaju, čude se, vide, veruju, reče im, to su moje reči koje sam izgovorio dok sam još bio sa vama. Naime, da treba da se ispuni sve što je za mene napisano u Mojsijevom zakonu, u prorocima i psalmima. Dakle, u celom svetom pismu. Onda, naravno, još nisu imali novi zavet. Pavle je morao da ide u zatvor, sedi u zatvore, no ako slušate onu kasetu, značite o tome. Morao je, bio je toliko je bio zaposlen, ali Gospod je morao da ga baci u zatvor, da napiše neko pismo. Nije imao vremena čovek. Ide, propoveda svuda, ajde sada pišemo novi zavet. A Pavlu nije ni rekao o tome, jer da je rekao Pavlu, on bi rekao, ono staro nam je bolje, neću mi tu neke nove prevode, šta će to nama? I onda je Bog sredio stvari da ode u zatvor. I zatvor nije ni izašao. Mora da piše novi zavet. Pre toga su imali samo Mojsijev zakon, proroke i psalme. Dakle, samo stari zavet. Jevriji ga i ne zovu stari zavet, oni samo kažu Biblije, kažu samo sveto pismo. Tada im otvori um da razumeju pisma. Reče im još, tako je napisano da Hristos treba da postrada i da vaskrsne iz mrtvih treći dan, te da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštenje grehova svima narodima, počevši od Jerusalima. Vi ste svedoci ovome, a ja ću eto poslati na vas obećanje svoga oca. Vi sedite u gradu dok se ne obučete u silu s visine. I na dan pedesetnice su se i obukli i onda su počeli svima da objavljuju. Obukli su se u silu sa visine. Sveti duh je došao. Slava Gospodu. Bio neki, zvali su ga brat Lorenz, bio neki kaluđer, šta li? I taj brat Lorenz, Nikolas Herman, ne znam da li ste čitali o njemu, pošto je to bilo u katoličkoj crkvi, ne čitaju pismo, šta će čovjek, a gladan Boga, gladan Boga, ne može da ga upozna. Kako će on? Jedne zime gleda on drvce, jedno vidio golelo, nema listića na njemu i onda mu je iznenada sinulo. U proleće, na proleće, kao ovo sada, lišće će da se javi, pa će onda i cvat, i plod, vaskrsenje. Gospod Isus je vaskrsao. I onda toliko se uozbiljio, rekao je, Bože, ja ne znam da li ću biti spasen ili ću biti izgubljen, ali od danas neću podići jednu slamku sa zemlje ako ne bude tebi za ljubav. Ne da služi ljudima, nego da služi živom Bogu. Eto kakav primjer. I pisao je tako neka pisamci, neko je to složio i nazvali su knjižicu Praktikovanje Božijeg prisustva. Jako lepo štivo. Preporučujem od srca. Mada su me nešto osuđivali, kaže šta ćeš ti to katoličko nešto. Nisam ja bre katolik. Ali i ona Lidija, isto tako. Evo da sad pređemo na ovo biblijsko. Da me ne kritikuje neko nekim slučajem. Lidija u knjizi Dela apostolskih, ona je želela da upozna živoga Boga i Pavle je propovedao u Delima apostolskih u 16. glavi i kaže od 13. stiha, u subotu iziđa smo van gradskih vrata prema reci, pretpostavljajući da se tu nalazi judejska bogomolja. Pa sedao smo i govori smo ženama koje su se okupile. I jedna bogobojazna žena po imenu Lidija, evo je, bogobojazna, ne poznaje Gospoda Isusa još. Još uvijek je izgubljena. Prodavačica purpura iz grada Tijatire, slušaše. Njoj Gospod otvori srce da pazi na Pavlove reči. A kad bi krštena ona i njen dom, zamoli nas govoreći, ako ste došli do ubeđenja da ja verujem u Gospoda, uđite u moj dom i ostanite i privoli nas. Eto, Gospod je otvorio srce da pazi na Pavlove reči i Sveti Duh je prosvetlio da uzveruje u živog vaskrslog Hrista. Onaj tamo u 8. glavi, Etiopljanin. Da li ste vi čitali o tom čovjeku što je došao iz Etiopije u Jerusalim? Došao u Jerusalim da se pokloni Bogu, a ono, znate što je našao? Našao mrtvu religiju. Gleda, traži, gleda onaj hram, sve ono zdanje, vidi sveštenike, naduvali se ovolike. Mi smo važni, mi se molimo na uglovima grada,
da nas svi vide kako smo pobožni. Ajde ti ako hoćeš da prineseš što može žrtvu plati ovamo. Menjaju, pa onda je nastala mučka. Kad je Gospod Isus ono našao, sve ispretura, sve pobacao, letelo ono, ona razmena, onaj novac, euri i šta znam, marke i dinari, sve se razletelo. Zašto? Zato što je bilo licemerje jedno, mrtva religija. Čovjek došao čak iz Etiopije, predstavnik one kraljice iz Kandakije. Kaže, anđeo gospodi reče Filipu. Filip je bio evanđelista. I Filip je propovedao u Samariji i kaže, lepo sazvao onaj odbor tamo evanđelski i kaže, braćo, mene gospod šalje, dede šalje, u pustinju, idi, gde će sad u pustinju. Pa ostani bre ovde, vidi, ljudi se obraćaju. Ne, mene gospod šalje. Evo kaže, anđeo gospodin reče Filipu, ustani, idi prema jugu na put koji se spušta od Jerusalima u Gazu, taj put je pust. Ali evanđelista Filip, on je poslušan gospodu, on poznaje vaskrslog Hrista, vaskrsli Hristos je u njemu. On živi u njemu duhom svojim. I on ga šalje u misiju. I nije mogao da uzme neku motiku pa malo da kopa, šta će on u misiji? Daj da mi pokaže malo kako on veruje. Ali Filip je poslušan. Tako usta i ode. Sluga gospodnji, onaj koji je pun duha svetoga, onaj koji je pun Hrista, on sluša Božji glas i on ustaje i ide onoga trenutka kada mu kaže ustani i idi, makar da je put i pust. Tako ustaje i ode i gle, jedan Etiopljanin, škopljenik, vlastelin Kandake, etiopske kraljice, koji je bio nad svom njenom riznicom, a u Jerusalim je došao da se pomoli Bogu. Vraćao se kući, sedeći na svojim kolima i čitajući proroka Isaju. Čita onog proroka Isaju, čitao je dok je išao u Jerusalim, evo sada vraća se opet. Otišao nevernik u Jerusalim, vraća se nevernik iz Jerusalima, gde je trebalo da se upozna sa živim Bogom. Eto, ništa mu nije pomoglo. U to duh reče Filipu, priđi i drži se ovih kola. Tada Filip pritrča i ču kako on čita proroka Isaju, te reče, da li razumeš to što čitaš? On pak reče, kako bih mogao da razumem ako me ko ne uputi? I pozva Filipa da se popne i sedne s njim. A mesto iz pisma koje je čitao beše ovo, odvedoše ga kao ovcu na klanje i kao što je jagnje nemo pred onim koji ga striže, tako ne otvara svojih usta. U njegovom poniženju ukide se njegov sud. Ko će izbrojati njegov naraštaj, jer se uzima sa zemlje njegov život? Čitao je proroka Isaiju 53. glavu. Je li tako? Jeste, to je čitao. A nije razumeo. Tada uškopljenik u odgovoru reče Filipu, molim te, o kom to govori prorok? O samom sebi ili o nekom drugom? Ne zna čovjek, mrak mu pred očima. Ne vidi, zaslepljen. Na to Filip otvori svoje usta i počevši od ovog mesta pisma, propovedi mu evanđelje o Isusu. Šta mu je propovedao? Propovedao mu je o tome kako je Gospod Isus trpeo za grehe, za njegove grehe. On je umro za tebe. Sećate se ono što smo pomenuli? Evanđelje da je Isus Hristos umro za naše grehe, po pismima, evo ga ovde, da je bio sahranjen i da je vaskrsao trećega dana. Jel veruješ? A kada su putujući došli do neke vode, uškopljenik reče, evo vode, šta mi smeta da se krstim? Sinulo me, u jednom trenutku mu se desilo. Sinulo mu svetlo Božije. I shvatio je i uzverovao je u činjenicu o tome da je Isus Hristos umro za njega. Kada je bio sahranjen, sahranio i njegove grehe. Vaskrsao je i sada želi da uđe u njegov život. E, verujem, tako se radujem. Evo, vode, šta mi smeta da se krstim? E, ne može, čekaj sad da malo onaj odbor tamo i starešinstvo prvo da se... pa ćemo onda da te krstimo posle jedno 10 godina. Mene nisu hteli da krste ne znam koliko meseci. Jedva sam čekao. I čim su me krstili posle nekoliko meseci, otac kaže, ajde sad, put pod noge. Pa da vidim kako ćete Bog voditi. Eto, vodio me. Bog me vodio, evo, sad sam razgovarao sa bratom već 25 i više godina, prevodimo hrišćansku literaturu sa engleskog na srpski. Ono kad smo počeli pre 25 godina, bila jedna knjiga na srpskom od Osvalda Smita,
Zemlja mi najdraža, ne znam da li ste je videli nekada. Samo jedna knjiga. I to neki Englez tamo našao pare vozio, vozio je kamione, bio je univerzitetski obrazovan. Vozio je kamione da zaradi dobru paru i onda došao ovamo i platio za tu knjigu da se izda. Mi nismo ni znali, mi smo živjeli kod njegovog oca u kući. Nismo imali svoju kuću, ni sad i nemamo. I sad živimo u tuđoj. Još šta ćemo, ostavit ćemo to i onako. Ako imate neku kućicu ovde koja vam ne treba, javite mi se, pa da stavimo malo ove knjižice što ne znamo šta s njima da radimo. Nećete odneti u nebo. I taj brat došao je posle toga, mi smo živjeli kod njegovog oca. Eto, Gospod je to tako sredio, divno jedno svedočanstvo. Mi smo živjeli kod njegovog oca i majke u kući. Jednog dana on meni pokaže tu knjižicu. A ja kroz tu knjižicu, zemlja mi najdraža, od Osvalda Smita dobio sigurno spasenje. Eto, 1000 kilometara daleko odavde. 2000 kilometara, koliko li? U Bristolu. I taj čovjek, bilo mu je 29 godina, oženjen, petoro dece, najmlađe je bilo valjda jedno mjesec dana. Za Božić, negde oko Božića, došao je ovamo u naše krajeve. Kad se vraća u kući sa još jednim bratom u kolima, u Zagrebu, udari ih tramvaj i pogine. Posle jedno, dve, tri godine, Gospod nam stavi na srce da počnemo da prevodimo hrišćansku literaturu. Počeli smo pre 25 godina, počeli smo bez ičega. Da smo mi čekali na neke sponzore, neke da nam se smiluju i tako. Mi onako kao George Miller. Uzaćemo se u Gospoda, pa ako umremo od gladi, neka umremo od gladi. Neka mu je na čast. Ali taj Gospod može da pribavi koru hleba. Zašto? Zato što je živ, zato što je vaskrsao. I on brine. I on se stara. Samo ima jedan problem, jao, ljudi vole da ja živim po veri, ali neće da daju po veri. Ljudi daju po gledanju, a očekuju od hrišćanskih radnika da žive po veri. Pa trebalo bi da bude neke ravnoteži u tome. Ali, da se vratimo na ovoga. Evo, tu smo se mnogo zamajali sad oko ovoga, vreme nam prolazi. I sada Filip reče, ako veruješ od sveg srca, može. On odgovori i reče, verujem da je Isus Hristos Sin Boži. Uzverovao je. Eto, to je bilo sa tim čovjekom iz Etiopije. Dalje, dakle, svim srcem svojim. To je veoma važno. Kao mladić, tražio sam istinu. Nisam mogao da je nađem. Šta je istina? To me muči, to me kopka. Baš pre neki dan tamo u našem gradu, mi svedočimo po gradu, priđem jednom mladiću, hoću da mu svedočim, on kaže, znaš šta, gubiš vreme. Rekao, možda. Ali hteo bih da ti postavim jedno pitanje. Kaže, šta je? Kad sam bio tvojih godina, ne znam koliko ti je, kaže 16. Kad sam bio tvojih godina, imao sam jedno pitanje. Pitanje je bilo ovo. Šta je smisao života? I on kaže, ja, pa ja baš to pitam. To je baš moje pitanje. Kaže, ajde sedi ovdje pored mene. I ja seo, proveli smo valjda sat vremena. Otvarajući Sveto pismo i razgovarajući o Gospodu Isusu i o njegovom stanju, naročito onim zapovestima. I znao je čovjek da je grešan, ali ja sam tražio istinu. Tražio sam istinu. Šta je istina? Nisam znao šta je istina. Ali, pošto je istina osoba, Gospod me je vodio. Tražio sam istinu, a nisam znao šta je istina. Gospod kaže u svojoj reči u Jeremiji u 29. glavi, tamo od 11. stiha, ja znam misli koje mislim za vas, govori Gospod. Misli dobre, a ne zle, da vam dam pošljeda kakav čekate. Tada ćete me prizivati, ići ćete i molit ćete mi se i uslišit ću vas. I tražit ćete me, evo to je taj stih, tražit ćete me i naći ćete me kad me potražite svim srcem svojim i daću vam se da me nađete. E, to se meni desilo. I onda sam čitao Evanđelje po Jovanu, eto, obratio sam se, onaj brat me je doveo Gospodu i ja sam se pomolio, eto tako, nisam ni osjetio neku veliku razliku, osim što sam dobio novi apetit da čitam Sveto pismo. Nego moji, oni drugovi stari, kaže, šta je tebi? Rekao, šta, ne znam. Kaže, pa drugačiji si. Kako drugačiji? Kaže, pa ne ideš više sa nama na mesta i ne radimo one stvari koje smo ranije radili.
Pa rekao, ja postao hrišćan. Postao hrišćan, ajde, sad ćeš ti da se promijeni. Evo još nisam. Koliko ima? Ima jedno 30 godina. Još se nisam promenio. A ni oni se, neki od njih se još nisu promenili. Zašto? Zato što im Gospod nije otvorio srce. Ali Gospod gleda u tvoje srce. Da li ti tražiš istinu svim svojim srcem? Ako tražiš istinu, tražiš Gospoda Isusa Hrista. On je jedina istina. Jer je rekao, ja sam put, i ja sam istina, i ja sam život. I niko neće doći Ocu osim kroz mene. Jovan 14, i stih 6. Ja sam put do Boga. Drugog puta do Boga nema. Žao mi je. Nevernici, filozofi. Vi izmišljate puteve, ali ima samo jedan put. Isus ili govori istinu ili laže. Međutim, Isus kaže, ja sam istina. On je jedina istina, on je utelovljena istina. Svi ostali su laže, on je istina. Dalje on kaže, ja sam život. Jedini lek za smrt je život. Za 100 godina ni jedan od vas, ni ja, ni Dodi. Nećemo biti ovde. Bićemo na nekom drugom mestu. Bićemo u nebu. Oni koji poznaju Gospoda Isusa Hrista kao svoga spasitelja i još više. To je još važnije da ga poznamo kao svoga Gospoda. On je put i istina i život. Ako tražiš istinu, naći ćeš njega. Jer Bog gleda u tvoje srce i vodi te svome sinu. Uslov je jednostavan. Da želiš da znaš istinu, da budeš iskren prema sebi. Evo što kaže, ako ima neko među vama koji postavlja ta pitanja, nadam se da će vam Gospod progovoriti. U Jovanovom evanđelju u 7. glavi i u 17. stihu piše ovako. 16. stih. Tada im Isus odgovori i reče, moja nauka nije moja, nego onoga koji me je poslao. Ako ko hoće da čini njegovu volju, Božiju volju, znaće da li je ova nauka od Boga. Ili ja govorim sam od sebe. A ako zaista želiš da znaš, možda ti kažeš ja ne znam šta je Božja volja. To nema veze. Ali ako je tvoj stav srca, ja želim da znam Božju volju, onda ćeš znati da li je Isusova nauka, da li je on to nešto izmislio, ili je zaista od Boga. Ja vas uveravam da je od Boga. Da li veruješ da je Isus Hristos živ? Rekao sam, verujem, kako da ne verujem? Slagao bih kad bih rekao da ne verujem. Da li je živ? Živ je. Tajna hrišćanskog života je u tome da se mi spasavamo njegovim životom. Nije dovoljno samo da on umre za nas, mada jeste umro. Rimljanima 5. glava, evo brzo ću završiti, požurit ću. Znam da vam je vreme kratko. Meni je bar kratko. Samo ovi dobro. Samo da nam, dobro, hvala brate, neka još neko potvrdi pa da nastavim. 5. glava, Rimljanima 5. glava, 10. stih. Ako smo dakle mi kao njegovi neprijatelji izmireni s Bogom smrću njegovoga sina, onda ćemo još pre biti spaseni njegovim životom. Spasavamo se njegovim životom. To je taj Hristov spasonosni život. Ima jedna knjižica tamo koju smo preveli, jedna valjda od prvih koje smo preveli. Od Iana Tomasa, zove se Hristov spasonosni život. Evo sad ću vas uvesti u jednu tajnu. Trebaju mi oni koji će se moliti za ovu službu, evo Dudi on samo čuti, ali trebaju nam molitve. Trebaju nam molitve. Da Gospod pribavi sredstva, a nisam prosjak, samo se molim o Gospodu. Da ne idem okolo da me prosjeđa, ajde daj malo para, daj malo para. Ne, mi nismo prosjaci, mi smo Božje sluge. Ali ako Gospod pribavi dovoljno novca ove godine, ponovo ćemo izdati tu knjigu Hristov spasonosni život i još jedno 7-8, još ove godine. Samo je to u pitanju. Čekamo na Gospoda. Hristov spasonosni život. Ako ne poznaješ Hrista kao svoj život, onda buljaš po nekom braku. Hrišćanski život ne pravi baš, nema baš nekog velikog smisla, nego onako dođeš u nedelju u crkvu, dođeš lepo, skrstiš ruke, pomoliš se malo, oni te pogledaju, svet brat, sveta sestra, Božji čovjek. A znate li vi da Božji, da vera u Boga nikada ne čini čovjeka velikim? Vera u Boga samo čini Boga velikim. Zato ga pusti da živi u tebi, da živi kroz tebe. Jer kaže tamo u Filipljanima, u 1. glavi u 21. stihu, jer Hristos je za mene
života, smrt, dobitak. Još kaže, Hristos u vama je nada na slavu. Ne negde daleko u nebu, gde on je mogao da vaskrsne i da sedi u nebu tamo i da nas gleda kako se mi znojimo i preznojavamo za njega i za njegovo carstvo. Njega to ne zanima. Čovek kao Božje stvorenje ne može da opstane i ne može da živi bez njega, bez živog Hrista u srcu. Ako on nije u tebi kao život, kao onaj koji će da te motiviše, koji će da živi u tebi i kroz tebe, onda ni hrišćanska služba, a ni ovaj život ti mnogo ne znači, niti drugima mnogo znači. Dođeš u nedelju, malo posediš, otpevati jednu, dve, tri pesmice, pomolite se malo, onda ajde kući, pa od ponedeljka do subote živiš kao i onaj tamo koji nikada nije upoznao Isusa Hrista. To ništa ne valja. To nije hrišćanstvo. Hrišćanstvo je Hristos. I rekao sam vam prošli put kad sam ovde govorio kako je onaj Stuart Brisco. Kad je on rekao, kada sam se ja obratio, ja sam prvo mislio da je hrišćanski život lak. Posle sam se predomislio, kaže, nije dugo trebalo, a ja se predomislio. Hrišćanski život nije lak. Težak! Što je težak taj hrišćanski život? Kaže, ali posle nekog vremena, opet sam se predomislio. Došao sam do zaključka da hrišćanski život nije ni lak, a nije ni težak, nego je nemoguć. Niko ne može da živi hrišćanskim životom osim samog vaskrslog Gospoda Isusa Hrista. On jedini može da živi hrišćanskim životom. I ako ne živi u tebi, ako ne živi kroz tebe, od hrišćanstva, od crkve i od svedočanstva nema ništa. Zato moramo da se pokajemo još večeras. Sada ako vam Gospod progovara. Jer Gospod sve poziva na pokajanje. A šta to znači? Šta pokajanje znači? Pokajanje znači, Gospode, ja ne mogu. Evo, umorio sam se, toliko sam se umorio i dalje ne mogu. I dalje i neću. A zato što ja ne mogu, a ti možeš. E, ja ću tebi da dozvolim da ti budeš moj Gospod. Jer ako on nije Gospod od svega, nije Gospod ni od čega. Efesima, zaključit ćemo sa ovim. Efesima, pročitat ću samo... Ne znam da ću prokomentarisati, ali Božja je reč, da pogledamo Efesima, prva glava i 15. stih. Zato i ja, čuvši za vašu veru koju imate u Gospodu Isusu i za vašu ljubav prema svima svetima, neprestano zahvaljujem za vas, spominjući vas u svojim molitvama. Pavle im piše, to je ono iz zatvora, znate ono kad su ga bacili u zatvor? Evo, tako im piše, Efesima. Neprestano zahvaljujem za vas, spominjući vas u svojim molitvama, da Bog, Gospoda našega Isusa Hrista, Otac slave, dade vama duha mudrosti i otkrivenja, da ga poznate, prosvećene oči vašega srca, da znate kakva je nada na koju vas je pozvao, kakvo je bogatstvo njegovog slavnog nasledstva među svetima, i kako je prevelika njegova sila prema nama koji verujemo shodno delotvornosti njegove silne moći, čije je dejstvo pokazao na Hristu kada ga je vaskrsao iz mrtvih i posadio sebi s desne strane na nebesima, iznad svakog poglavarstva, vlasti i sile i gospodstva. I nad svakim imenom koje se naziva ne samo na ovom svetu, nego i u budućem. I sve je pokorio pod njegove noge. A njega je dao crkvi za glavu više svega. Ona je njegovo telo, punoća onoga koji sve ispunjava u svemu. Bog je Hristom oživeo i vas. Gospodi Bože naš, zahvaljujemo ti za tvoju milost i za tvoju dobrotu. Zahvaljujemo ti, Gospode Isuse, da si došao i da si platio kaznu za naše grehe. Mi ništa nismo zaslužili. Mi smo pali, izgubljeni, propali grešnici koji zaslužuju samo pakao da nas odstraniš od svoga lica zauvek. Ali zahvalni smo ti da si ti platio našu kaznu. Zahvalni smo ti. Plata za greh jeste smrt, ali dar Božji je život večni u Hristu Isusu, Gospodu našem. Hvala ti, Gospode Isuse. Hvala ti, ti si vaskrsao. Ne znamo tačno dan, jako smo uzeli ovaj dan da se podsjetimo na tu činjenicu. Ti si živ i molimo te danas, večeras, ovoga trenutka,
da ti budeš gospod i gospodar i u našim životima. Ti jesi car nad carevima i gospodar nad gospodarima. Odajemo ti slavu i hvalu i čast u ime tvoje sveto i veliko, u ime Isusovo. Amen.